Milomira Marića dubinski prezirem. Dubinski. Što, bre, mislim da prezirem svaki njegov, svaki moj molekul prezire svaki njegov molekul. Eto. Znači, dubinski ga prezirem onako i da mogu ja da biram, on bi bio da, mnogo daleko. Ambasador. Novinarstva. Ne, ambasador nikako. Negde bi morao da radi kao negde neki težak fizički posao, znači vodoinstalater, nosač, negde, da kopa u kamenu. Ne, gospodski, ali teški. Aha. Teški, znači nešto da mora da radi, da se muči, dok je rekao, pošto vidiš po njemu da se nikad ništa nije mučio, da je uvek se izlačio, provlačio i to na štetu društva kao takvog. Ne ovog ili onog pojedinca, nego društva kao takvog. On je parazit, društveni parazit, koji je pritom inteligentan, dovoljno da se još nađe na uticajnom važnom mestu, a onda taj uticaj koji stekne troši na najštetnije moguće.